bitan za saradnju. Mi sa kafice sa njim nosimo vrlo lepe utiske. A kako je ostavlja na vas? Stefan Petrušić. Tako želim da sam sam. Momak koji je se svojom posebnom bojem glasa izdvojio i pobedio sa pesmom legendi u pretposljednjim zvezdama Granda, Stefan Petrušić, koji mnogo obećava. Zoli Stefi, dobrodošao. Dobro večer. Ne, ne veruj, ne, ne veruj, da kraj tvoje kuće uvek, kada krene, zastane. Stefan Petrušić posetio je Happy televiziju za potrebe snimanja novogodišnjeg programa. Iskoristili smo jedinstvenu priliku da sa mladom zvezdom podelimo utiske o godini na izmaku, a ujedno i saznamo na čemu trenutno radi. Naravno, evo, već spremam nešto što će biti u 2013. godini, tako da uvek idemo dalje. Zamolili smo Stefana da ne bude toliko misteriozan i da nam otkrije šta to sprema. Svašta novu pesmu, već u studiju sam, radimo na tome. Znaćete da je Stefan u pitanju. Prepoznat ćete moj glas. Ne mogu više da otkrivam jer je još uvek pesma u izradi, tako da kada bude bilo objavljeno, vi ćete prvi znati za to. Ko srušen grad i slušam jad, mnogo nas tužih ima svake noć, gluvi sve dok je, zajeca je u košmarima. S obzirom na to da je za kratko vreme stekao brojne obožavateljke, zanimalo nas je kakvo je Stefanovo emotivno stanje. Devojka? Nema devojka. Pa dobro, vidjet ćemo dok će to trajati. No, godine možda donese neku novu ljubav. Možda, nadam se. Ovo će sigurno obradovati naše gledateljke, a kako Stefan doživljava 2012. godinu. Pusti da već jednom pozdravim, i sa tugom da se pozdravim, da na mome licu ponovo se osmeh rodi. 2012. vrlo uspešan mogu reći. 2011. i 12. nadam se da će 13. biti još uspešnija, ali sasvim sam zadovoljan i ovo 2012. bilo je baš uspešno. Svaka nova godina ima nešto svoje što po čemu se sećam na nju. Pošto će Stefan i Ivana Pavković nastupiti zajedno u najluđoj noći u Boru, pitali smo Stefana ko će koga 31. u ponoć prvi da poljubi. Pa ne znam ko prvi stigne. A da li je spremio poklon koleginici? Ne, pa to je iznenađenje, kako sad ne mogu da... Pa ja više volim ja da poklanjam. Nešto, volim da dobijem neki poklon, neku sitnicu. To je u stvari poklon kao poklon, to mene iznenadi. Ali ja se baš lepo osjećam kada neko me nešto poklanja. Stefane, velikodušno, nema šta. Bože, kad se igraš tvoje, išaše gorko žene. U ponedeljak 24. decembra